Tu smo, jebote, a? Ajde. Ništa, ljudi, sad mi smo stigli 150.000 subscribera na Goldie Live kanalu, nisam streamao 2 godine, sada skačem u bazen, tako da. Jo, baš je hvala na ljudi. Nemoj odjednom da skačeš, debilu. Opa, čuješ? Preko, ja sam na te... Nemoj odjednom da skačeš, srce, debilu. Preko toga. Srce. Nemoj malo solicu. Pomeri se, Biko, pomeri se. Ajde, skači. Ajde! Ima napad. E, tako, u kuću ne možeš. Ajde, otključajte mi tamo brzo. Oh, hit me. Ide,